dobrodošli u moj novi video. Ja sam Stefan, idemo danas ćemo igrati preživljavanje. I sa nama je danas tu Miki. I da, naravno sad ćemo igrati Minecraft. Stari, nisam se lepo predstavio, ja sam Milan sa kanala Milan King Show. Mada sad snimamo tako da... Da. Tako da, idemo prvo da uzmemo malo ovoga ovdje gonarsko, kako se zove ovo. Zaboravio sam u ovo. Ajde, kopaj to. Daj mi to brže. I kako se zove, bacite like i sub za još ovakvih klipova, naravno uključite zvonce, znači niko od vas nije uključio zvonce ljude, aj molim vas. Ajde be, kopaj. Viš da je taj X? Tako, eto, dobro, skonto si malo, valjda. Tako da, niko od vas nije uključio zvonce ljudi, tako da molim vas uključite to zvonce, znači, to je sad glavno, znači morate da uključite to zvonce da bi vi znali kad izlazu najnoviji klipovi i da imam često aktivnih ljudi na mom kanalu. Jer bukvalno retko ko mi dođe na kanal da gleda, na primjer, neki klip koji ja snimam, a mi se bukvalno, mi po cijel dan snimamo klipovi i trudimo se, tako da uradite to i neću više smaram. I ovo, šta ćemo prvo da napravimo bre? Koliko smo napravili? 12 komada? Napravi crafting table, da, to se treba napraviti. Napravio sam. Pickaxe. Ajmo ovo stranje, ajmo i mač. Ne treba ti mač. Da, upravo. Moram sekiru da napravim da mogu da skopam ovo. Idi po kamen samo. Ću zgubim crafting table. Brate, uzmi ga, ajde. Okej, brate, tu ti je zvuk, da znaš, gdje si stavio prsti. Tako da, ko radiš? I mi što si mu uradio? Ovo sam ja mene uradio. Okej, sada si ga uvatio. Ne pada mrak. Ne pada mrak, idi po kamen, idi u pećinu. Čekaj bre, nemam ništa da idem u pećinu, jeva te pećina. Ede kamen, ne na kamen, okreni se majmune. Gdje sam? A ne, nije to kamen, to je drvo, okej. Jebe mi kokoška, daj vam. Ne treba ti kokoška. Gladan sam. A jebote kurac. Nađi možda neki... Evo je pećina. Viš, to je spremno za tebe. Tu ima sigurno metal odmah. Alo, ima li koga? Daj vam, kopaj. Kako je? Battery na 20%, okej, izdrži. Požuri, ne. Ajde brate, kopaj. Kopaj, beži ovdje, izlazi napolje. Nisam uzeo dovoljno drva. Šta nisam uzeo? Drva, brate. Okej, dosta ti. Dosta, pomeri prsti od ovo. Evo ga drvo. To, taman, brate, kako... Kako mi se namestilo, ej. Okej, ajde, skopaj to. To? Ugalj, vidio sam ugalj. Gdje bre? Kopaš lepo, kopaj lepo. Gledaj, spusti dole, ne pipaj ekran. Ostavite like, šerujte ga, subscribeujte, ako želite još mene da vidite. Stani. Evo ga ugalj. Prvo napravi kramp. Brate, moraš da znaš. Tišina, snimamo! Okej. Eto ga tu, brate. I sad ovo ja igram. Mač! Ne treba ti mač. Uzmi ugalj, napravi baklje. Evo ga. Stani, napravi prvo baklje. Jebala te baklje, moram da pokupim ugalj. Jesi mu uzeo? Jesi, uzeo se, brate. To je to. 3 sam uzeo, dosta 3. Napravi sad bakalje. Bakalje! Dobro, čekaj, bakalje. Bakalje mogu da napravim... Možda napraviš... 16, 12. Moja matematika. Sad, eto ga metal. Ovo je metal. To reku ugalj. Ima li 3 komada? Ima 2. Taman za mač. Ma ne treba ti mač. Ću napravi mač. Ne treba ti mač, kupi crafting table, gdje ćeš bez crafting? Da napravi mač prej, od ovog metala. Ama ne treba ti mač. Treba mi. Ne treba ti. Kako hoćeš, treba ispečeš. Ne treba ti mač, uzmi kramp i iskopaj još ovaj. Ti si stvarno, ama ne treba ti mač, brate. Da pravim prvo stranje, dosta mi. To je to, taman za jednu peći. Znaš koliko ti treba za peći? Dobro imaš. 8 mi treba za peći. I koje priča tu gluposti? Ne! Nemaš ugalja. Nemaš ugalja. Šta će mi ugalja? Nemoj drva, treba će ti drva. Imaš tamo ugalj, vidim. Ma evo pikać ću zagorim, bre, ko ti kurac. Ajde. Brate mili, okej, iskopaj do tad ugalj još. Treba će ti ugalj, brate. A šta je ovo, bre? Šta? Novi ugalj, to je novi ugalj. Ako nisi znao. I da. Sad ću ovo, kako zove? Aman tišina, jebu vas! Otac! Što ne mogu lepo da kopam, izađi. Pa zato što ti taj kramp ne valja. Daj onda, da postavim baklju. Evo ga. Postavi. Kurac, pećina je do jaja. Ston.
Nije to redstone. Ovo. Koper. Šta to? Bakar. Znači, Bakar, a? bakar. Možemo bakar? Jeste. Ili mogu što da pravim s njega? Možeš. Šta? Kurac! Šalim se. Gledaj tamo, dosta mi je ugalja. Nema tu ništa, to nije pećina. Nije počena. Aj se ukreni, možda ima na drugu stranu pećina. Dobro, ne treba. Šta si ti radio? Da skoristim ove baklje moje. Tamo idi malo... Čekaj. Ja mislim da je ono pećina. Da, evo. Se speklo u sranje. Jedan. A, nemaš više uglja. Ok, stvarno si glup. A imao si ugalj, brat. Svetli. Da. Ma, ne mora se vratiš, ajde. Ma sam ugalj, neću iskoristiti drv. Ajde, koristi. Speklo ti se. Sve, a? Jeste. To je to. Lik će ladno napraviti mač. Ne možeš. Pa to kako mi treba, 4, što mogu da napravim, ništa. Gledaj, ladno napravio, i šta će Pike sam trebao! A, ne pike. Gledaj, šta kaj ćeš ti? Izlazi be napolje. I da, nemoj da mi udaraš u koleno! Dobro, ajmo. Ama ne skopaj peć i crafting table. A bre, peć, desi, slušaj. Ja ću ostaviti, neću se vratim po njega, kapiraš? Će se vratiti malo Morgana, ajde idi. Izgubio sam se zbog tebe, bem te. Stavi baklju. Evo ga, metal. Sad ga bi se ono ostalo, sad bi napravio kamp. Taj ti glupane jedan. Ima ovdje dosta metala. Svetli. Evo ga još. Bakar, to nije metal. Skopaj ga ide. I to je jedan. 2 i ajde vidim. Ako nađeš još jedno je govno pojede. 3. Neću govno. Ajde pojedi govno. Pojedi govno bre. Kako se ga nađem 4. Gledaj stasu. Ajde pojedi govno. Ajde pojedi ti govno. Iskopaj još jedan tu, gore. De. Tu gore. De. Ovdje iskopaj. Da se možeš popneš, ajde sad. De govno. Desi. De govno kaže. Ajde vratiš se tamo po još. Idi stavi da se peče pa napravi, kako zove. Znači ovaj klip se zove samo Derem se po Stefanu, ajde sad. Čuti, nemoj ti da me učeš, ja ovo, tu kapiraš, ajmo, šta treba, ajmo, daj ovo, postavi. I ovo, tu, mač na prvo mjesto, idemo. Tamo ću napravim krampi, iako mogu neke patofne, nešto. Patofne, badite patofne. Šta je ovo? Šta? Okej. Vag. Evo, metal, nije to metal. Ovo je stone. Koper, majmune. I nema više ništa. Ima, kaže, okej. Uđi unutra. Se svetli. Čujem pauka. Svetli. Čuo sam pauka. Kao pauk, nema niko, aj pokopaj malo. Ajde. Ne tamo, to je send. Ovdje? Da. What the fuck? Gledaj gdje je izašao. Ajde idi po one stvari i trči begi. Šta je ovo? Pećina. To je isto, tu sam ušao. Nisi tu ušao. Nisam, a? Nisi, idi po one stvari. Ajde uđem. Ne ovdje ništa. Ama ne treba ti to, zašto uzimaš baklje? Treba mi. Te napraviš, brate, imaš tamo. Neću iskoristiti. Ama imaš tamo, ne treba ti, gubiš vreme samo. Kakav si ti retard. Gledaj da sam postavio 2. Ama viš da je taj X, taj plusić? Aha. Ljudi, kao što vidite, ja sam malo... Eno metal. Gdje bre? Nije to metal. Nije metal. Sad će te jebu zombi. A? Sad će te kece. Sad će te jebu tu. Lele. Šta je se spekao? Jeste spekao. Šta napravim? Mač, kramp. Krampi će to stane za... 2. Za kurac. Ajde se pravimo lopatu. Ne treba ti. Štit! Viš što sam pametan. Be! Upravo si. To, ljubite čika. Dođi. De. Ljubite tata, ja sam spreman. Stani. To uzmi za meni sa ovaj kramp. Znači, drugo mjesto. Dobro, ajde skopaj peć. I... ajmo. On želi peć da iskopa... Bravo, majmo. Sad sam ga nebao. Nema veze, idi u onu pećinu. Koju pećinu? Koristi onaj drugi. Dobro, ajde. Idi u onu pećinu gdje si našao, brate. Idi dole, možda nađeš neke... Da napraviš oklop i to. Gledaj, gdje ćeš tamo? Eno ga. Creeper. Vidio sam creepera, beži. Ovce. Još jedan creeper. Mamu li ti jebem?
Stani, utepaj ga. Brš. Brš. A! To neću udara, bre. Aman, moraš na X. Viš Ne, da klikneš na X. Ne. A, gde? Ovde. Ne umeš. A, kapiram. Šta se promenilo? Mora, na primjer, ovca da bude na to X. I ti tad možda udaraš. Šta se promenilo, Idi brate? nađi, nije se promenilo, nego ja sam namestio kontrole. A što? Ne znam samo da igram, bre! Ja! Beži! Beži! Plivaj. Roni! Skoči u vodu! Roni! Skeleton, izađi napolje. Beži! Beži, bre! Nosi se u kurac! Zombi, pored... A, veštica! Beži, će mu bije. Veštico, mamu li ti jebem? Beži, jebem ti mobovi. Šta si namestio ovo? Vozi. Otrovala me. Nije to trovala majmuna glupi. Znaš šta? Da li dođemo da se krijem, a? Ti se sakriješ, hoćeš? Ima neko ispod mene. Nema ga. Roni ovdje. Nema niko. Gdje je veštica? Klikni 2 puta na to. Gdje sam? Na strelici. Izgubio sam se. Gdje sam krenuo da idem, do vama? Klikni 2 puta na strelice. Tako ideš brže, brate. Ajde, popni se gore više, bre. Šta si toliko skecan? Gledaj, cepa zemlju. Jesam ti rekao lopatu da napravim? Eno ga zombi, utepaj ga, Sad ću da ti jebem, dete. Aman, X! Jebote X, beži vade. Neću još da se borim. Ne mogu da bijem. X! Ne mogu da To bijem. je krst! Krst, what the fuck? Sad sam ga najebao. Creeper. Ne! Puko, nije puko. Jo, beži. Šta se desilo? Litica me Voda utila. vesila. Mamu ti jebem u pičku. A opet litica. Skoči dole! Umreo sam. Nisi. Beži. Još jedno srce i po. Gledaj, jedi nešto. Imaš nešto. Jedem u bubicu. Ne može, to nije bobica, to je koper. Lele, beži. Skači. Beži dade. Ajde, požuri, noć, molim te. Znaš šta, ja ću promenim. Moram da stavim dan. Moram. Jedi, ne može. Ima jabuke. Kakve jabuke sad se pokupale? Eno ga. Mamu li ti jebem? Dolazi iza tebe. Jao, dolaze! Sve evo. Evo, ništarija, brate. Ajde, daj, molim te neku. Neka Creeper. Ja njih najviše mrzim, brate. Mamliću ti. Creeper, Stefane. Gde? Tu, pored tebe. Gde, bre? Nema niko. Pećina. Lele, jebem gi usta zombijski. To nije pećina, to su obični tuneli. Dobro, ulazim tu unutra. Da se sredi malo. Pola srca. Šta da se središ, nemaš ništa da jedeš. Pa to ti kažem da jedem. Ima nešto da jedem. Ima ugalj, brate, pojedi ugalj. Pola srca što jedan udarac je mrtav. Gde da jedem nešto da se regrešištam, daj neki izet nešto. Mogu da idem u travu, a? Ne možeš, bre, kako da ideš travu. Vrati se na ono mjesto u hranu. Će me ubiju, debilu. Pola srca imam, još jedan put da padnem, gotov sam. Neće, nađi svinju, nešto, brate. Tu razim kurac. Skoči, te ga pauk, sad si jebe. Beži u pauk. Našao te drugar. Mamu ti jebem! You just did. Svaka čast, Stefane, ne umeš ne igraš. Vrati, igram ponovo. Igraš ponovo, ne. Mi ćemo ovdje, ljudi moji, da završimo ovaj clip. Hvala vam što ste ga gledali, znači, od srca. Uključite zvonce što sam rekao na početku, da bi znali kad izlazu novi klipovi. Oh yes, tako da ono, samo da prebijemo ovog pauka s ruke. Ne, veti ga brat, Stefane. Ej, Creeper, what the fuck, come here. Ajde, motherfucker. Ajde, dođi, priđi, ajde, motherfucker. Zašto ne smeš? Pa dođi sad, ajde. Gledaj što se vrti, on džuska, brate. Hop. Motherfucker. Come on, motherfucker. Pretok. Dvojica. Mama. Ok, ljudi, ja ću ovdje završiti klip. Aj, veliki pozdrav. Ćao.